Joj, stepenica jebane. Ruke sa stola puki, sad sam oprala stol. Bože. Ovako, dečki, dobro slušat sad ovamo da ne moram ponavljati i gledat u mene kad pričam. Šime, gledat u mene, ne vrti se na stolici. Šime, hoćeš da te izbacim napolje? Hoćeš? Dečki, nemojte se igrati sa mnom, mogu vas izbaciti kad god hoću, recimo ja sam šef ove emisije, ja mogu sad odlučiti, ajmo razglas dečki, ajmo, ali neću. Tema je recimo dobra hrana, zdrava hrana, sad za ove praznike, čega ćete se vi recimo razbiti? Sjedneš za stol, razbiješ se, brate. Čega ćeš se razbiti u vrijeme ovih praznika? Koja je najbolja hrana i najzdravija hrana? Koja je to, dečki moji? Ajde, počinjemo, ajde, ne znam, nek bude prvi, čekaj, ko će biti prvi, ne znam. Ajde, recimo Šime. Pa čujte, zapravo, ono što je najbolje, najfinije, to su kuhani puži. Pa nema ništa bolje, odeš u šumu recimo, nabereš puževa i onda ih fino staviš u slavnu vodu i ona ljiga izađe fino, ona smradovi, a ono poslije nema ništa bolje od puža. A kakvi puževi, Luči, ne pričaj glupost. A šta je s tobom? Nisi nikad jeo nikakve puže. Ma kakvi? Pa ko se ikad najeo puževa, ljudi moji, pa je ovdje, evo ovdje piše da su puževi otrovni, ljigavi i šta je još najvažnije? Šta je najvažnije kod puža? Puž nema puž hranjive vrijednosti. Nema, nešto najest, brate. Dobro, ne kažem, možda kad bi pojeo 5-6 kila možda, ali pazi, špek fileki, narežeš slaninu na kockice i onda luk staviš prvo i onda slaninu na kockice. Prvo moraš paziti da se ne zagori. Drugo, dobra crijevca isprat. A treće, kad ja napravim špek fileke, pojedeš i tanjur i tavu i stol i sobu gdje su špek fileki bili posluženi, cijelu sobu pojede. Pa dobro, volim ja i špek fileke, ali brate i puževi, ne znam, možda su i oni fini. Pa da, kakve gljive, dajte. Ma nema do, čekaj, šuti, nema do, brate, pečene svinje. Kuhana svinja. Pa nije nego meso, brate. I to šampinjoni, da ćeš mi malo ma koja bukovače, kakve bukovače? Kakve bukovače, stilu? Ma daj, čovječe, malda šta valja. I to onako fino sami. Ma koji vrganji, ne možeš, to je otrovno. Pa djela to je... Tišina, dosta, tišina. Dobro. A sad ćemo vidjeti šta se kuha kod Digića. Žderite lešo, samo janjina lešo. Nemoj mi ništa drugo, samo janjina lešo mesa. Daj mi samo meso. Daj mi, molim te, malo koma, daj mi, molim te, meso. Daj mi mesa, daj mi mesa. Ništa drugo, samo mi daj mi komad mesa mi daj. Mesa mi daj mi mesa. Ždero, sve ćeš požderat. Krvavca. Da li ima išta bolje na svijetu od dobre krvavce? Pa zamisli tu divotu, ti jedeš krvavcu, usta od zelja, usta ti se kiselog zelja osuše, a ti se ubijaš, brate, od krvavica, ne možeš više pojest, a jedeš, jer su ti oči gladne. Oči su ti gladne, ja bi pojeo sve krvavce na ovom svijetu i zelje kiselog. Dobra. Šta pada s plafona? Dobra.